Samo čekaj, sad... vidi ovoga se zaletao, vidi ovoga se zaletao, vidi majku ti jebem, otkad će, vidi ala vozi, napalje, napalje! Pe se tako vozi manijače jedan, pa gdje se zaleteo ko ovan? Vidi ga. Pa druže, jesi lud, bok te mrze, jesi ti vidio sebe kako voziš? Pa, ko mu je dao, ko mu je dao bre da krade bre bez nas? Uš jebem, jebem mu majku, mrtvu pičku mu jebem, jebem mu krv, krvavu pičku mu jebem. Jebe mi ti mater raspalu u pičku. Jebe mi ti. Vola reži moj kumu jebe. Aaaaaa jebe mi ti mamu ti jebe mu pičku. Pusti. A donela mi baba iz Nemačke, oto odakle mi. Čuti slušaj vam. Ukrao majku ti jebem odakle mi. Kompjuter. Kad sam ti obećao laptop? Pre 3 godine. Dođi pre 3 godine pa ću ti ga kupiti. E. Neću ti ići odavde nikad, da ćemo da lajvamo ceo dan. Boli me uvo za kupus. Jovana, je ti jebeš kupus. Ja Jovana, neću ovako da sedim i da igram. Izađi na put. Šta imaš ti da igraš, ja igram. Ti ne znaš, ludo. Sad ćeš da vidiš ili znam ili. Jesi ovo ti tu pane, kaj stani, ti moj šal? Stani, nije to moj šal. Kaka ti je Mirova pederska majica? Stani, da očita karakter, ludo. Jesi ovo ti? Stani, nisam. Ko je ovo? Nemoj jake moj molite. Idi diče, diče prepustam ovu čast. Ja ću sad uvijek uvijek. Dođi vam. Čeđe imaju. Pala u tu. Šta je? Sve je rekao. To je to, jeli? Uvijek na čas. Ne mogu, ližem pičku, ne li sad? Sad se krstiš. Ma jedni govna bre kučko jedna, ja mi učin šta sa tebe pravim ti. Šta ćeš bre siljanko jedna? Jebe mi ti majku, ti jebem u pičku majorsku. Jebe mi ti majku, gledam ko je geretar, sada mu jebem sve na kamaru. Da li si ti, da li si ti debil toliki? Što? Samo mi reci da li si debil. Što? A što? Šta što? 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 Šta što buraz moj zec? Ti si lud, majke moje mile. Šta me jebeš sad? Šta? Jebaću ti mater. Zašto? Ma ne tebi! Sahrana našeg dragog prijatelja Paula će se održati u 21h na Valjevskom gro... Joj, briši! Briši! Briši majku ti jebem, briši, stavio sam Valjevsko groblje! Briši, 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 briši! Briši! Briši, briši, nemoj se smijati, majmune, briši! Briši! Plašnici, izginut ćemo. Vozi me na palem, seksajmo se do hidrocentrale. Digdro, ne zovi papa da prosvjeti, ja već ali ovdje, molim te. Našao sam ti meri slabu tačku, zašto nisi obrijala mačku? Zveti, pa kako dalje ide? Jao vidi kolika ti je bulja, napališ me kolorac pasulja. Skinite masku. Sad čekaj druže, jebem u krv! Napijem te bre na kurac i tebe i masku bre! Aj mama, ko prijateljica skinije masku, a? Da idem ja bolje. Pukla mi ta statura majku, ti jebem u pičku. Druga za 7 dana, druže, druga za 7 dana. Koliko imaš godina? 30 i... 30 punim u sljedećoj godini. 29. A 82. će godište? Pa da. Kako to legenda majke ti? Kako nije? A, 40 punim, da. A posle 18 sam prestao da radim. Ugasite live sami, molim vas, ugasite live sami. Otišao sam. Marš, u pičku, materi! Ne, nabavljam ja to, nikad u životu nisam dao kalašnjikovi. Gde stoje ti kalašnjikovi? I ta droga? Gde stoji to? Zemo. E, ako on ne zna, onda vidi sa šitumom i on se bavi time. Ko je šitum? Šta ti je tebe bre, brate moj? Au, brate moj, jao majku ti jebe! Si poludio neki čovjek? Šta ti je s... Kada ti tebe šitom dao i šta u životu bre, šta sereš tu bre? Jesi ti lud bre, brate moj? Brate, vodite ovoga... Umrla si prije 24 sata, a ja imam osjećaj kao da si još juče bila s nama. Svi ste je znali, a oni koji je nije znali... Mir. De, šutite, nemojte se smijati. Svi ste je znali, a oni koji je nisu znali, evo neće imat priliku da je upoznaju. I legende nikad ne umiru.
sve dok jednom ne umru. Otešla se Karolina u punom naporu snage i dupla onda kad se sa mnom bila na pragu. Njesa, njesa. Sve se posrijali tamo. Mami, što ti doveo? Opa. Gospođice Majo. Pre svega gospodin Saša. Gospođice Majo, pa desno jure. Pa cijel dan te bre čekam da mi se javiš na telefon, jebote. Pa ne. Sad je ti. Ovo je za mobil. Viktore, otrče ti sin tamo negdje. Sad sam ga vidio kad se izlazi iz zgrade. Nesrećnik sam od malena, od sve muke pesme pevam. Voleo bih, majko mila, da se ovo samo sliva. Da se ovo samo sliva. Ajmo, momci, jo! Dingi, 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 za Beograd, za Beograd, Ibro Kvakić, Ibro Kvakić. Šta je ovo? Idi, vrati ti momcima gore. Vrati ti momcima. Uh! Ja rekao tunel. A gdje ćeš kroz ovo? Mislio sam da je tunel, boga mi. 401 za sve kolege, izdata potelnica za Stefani Martinez. Odmah potelnica. Možeš da mi ga dučkaš. 124. Jooj, druži! Nisam radio, promenio, buras! Pa kako si glup, ja vidim ne pričam. A kakav si bre, recimo si je. Ne mora da kuca, brate, ima helikopter konopic. Pa znam, ali rekao, ne može ovako. Ma jok, samo F i to je to. Jaj, kako izlete, druže? Daj, spusti se, molim te u njega. Ne pucaj, nego puca M. O, majko ti. I, šta će sad da se gledam ovdje s tobom kao presretač ili... Jebaš ti mamo kljuđa. Ne dari se! Sam ja značke, kolega, pogledajte vi vaš mail, prijaće vam. Dobro. Prijaće vam. Joj, druže, šta je ovo, krtijeme? Krtijeme, šta je ovo, fuck ti ovo? Odmah se menja glas. Dobro je. A, ona kad zavergla, nema tu. Ajde, mamu, ti jebe. Ne brineš to da radiš bez djeteta. Što? Što da ne radim? Pa druže, što bo, puštaju. Tu ga stavi, stani. Stani. Nemoj ga puštati, šta si se uplašio? Neće ti biti ništa. Ali nemoj meni mamo, dide. Ne! Vrati ga! Vrati ga! Hop! Dobar, dobar, dobar. Dobre. Kod Mire te bomba. A, u najba smoć. Mire, baci bombu. Piti g, Mire. Nemam bombu, druže, beži! Kod tebe bomba? Ma beži, nemoj da mi dupetom stojiš tu! Ma jebem ti mater si jebem! Šta mi se naguzio koji kurac? Ja pucam, on mi se guzi ispred mene! Jeste za to da uzmemo G klasu? Jeste li za... O majko mila, šta bi ovo, jebem ti sumpor u pičku! E, jeste, ovo vam je Mire, aj sad uđite unutra, pošto je on tu, neće nijedan da se priključi poteri, ajde koji hoće da mu popuši kurac, da se uslikate šta hoćete, pa da počnete da radite posao kako treba. Bog vas jebu u pičku, jedan čovjek u poteri, vas 10 se nabilo, ovdje ne Mire tu. Šta radite vi? Šta radite? Ste kurac da mu popušite, šta je? Hvala, urla. Razlazu, da vas ne vidim jedno.
Jebem ti majku, piću, gasi, stao! Gasi, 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 ti lebac krvavi u pičku, ja više sa tim tejzorom nabiću vam u dupe svima! Pička mu materina više, 300 puta mi puše gume i be mi usta retardirana. Imaš li para da mi daš? Znaš kad bi ja pucu tebi? Imaš li da mi daš para? Nikad! Mađo, pucu sam ti noge! Nema para, dao sam ti jutro. Daj mi još 20.000, molim te. Jesi ti normalan? Molim te, znači, znaš kako mi znači? Skloni mi se, nemam da prenesem, nemam da prenesem, Mađo, nemam da prenesem audija. Daj mi 20.000, daj mi 20.000, molim te. Tvom bratu, tvom drugu ne daš. Odakle? Odi da te ljubi drugu. Vidi, Mađo, Mađo, Mađo. Ja ću o Kralini da kažem majke. Mađo, molim. Ti mene zostavljaš, ala. Moraš mi dati, Mađo. Zostavljam. Zlostavljam te. Pičku materinu. Zlostavljam te, ne zlostavljam te, čoveče, moraš. Znaš ko je Beli? Čoveče, muziš me ko konja. Pitam te, znaš ko je Beli? Ne znam što. Utaš mi neke tvoji, dobro. Ukrali su mu renđa. Dobro, kurac nisi utaču. Mađo. Ajmo li idemo? Idemo, idemo. Ajde. Otpadaš vrat. Slušaj, hoćeš da radiš ti na ovom slučaju ili nećeš da radiš? Pa ja sam ti najbolja za te slučaje. Slučaj se zove, ja sam slučaj nazvu Belo. Belo? Jest. Dobro. Ajde. Zbog velike količine Belo. Šta trebamo da radimo? Dobro. Ništa, ja ću da se raskomotim, a ti se potrudi da Belo izađe. Vidim! Selam aleikum, aleikum selam, upi galibane! Sedaj! Nemaš municije! Nemoj ti sunce, to gdje mi municija? Pa rekao ti ja, da nestaje! To sad nikad nije bilo! Kad ti je pištolj u ruci i... Brate, brzo, ispade. Čujem ga, ispade ga, ide, daj mu telefon sve. Daj mi telefon, pištolj, kombat i to. Ne daj pištolj, daj. Kako ne daj, brate, šta? Nešu da pucam, jebi ga. Ne mogu. Ma što to radite, bre, jebo vas? A, Makedonac! Makedonac je najjači, kunem vam se. Zaleteo, vidi majku ti jebem, otkad će vidi, ala vozi! Napalje! Napalje! Nemo je, sapate, alo! Kad? Kad? Idemo ekti, dođi. Kad? Kinapujemo malu, znaš koji otkup može dobijem. Kanina. Znaš koje pare može dobijemo oni? Tatu, dobro, tako da mu kažem, tatu, jako ideš ti na to život. Mrži bre, upiži u vajteri. Jebem joj, majku, u pičku ti jebem, mrtca. Zašta sam dao 30.000, majku ti jebem. Majku ti jebem. Jebem u pičku, zašta sam dao 30.000, mrtve ti jebem. Molim. Samo sekundu. Pečat. To sam ga ja naučio, gospodine. Ti se smiješ na moju nesreću, a? Ne smijem se na vašu nesreću. Kako te nije sram bilo? Ne smijem se na nesreću. Kako nisi bre video da ti ukrali auto? Gde ti je bio auto? Ja vam popravljam neki auto, znači pod haubu sam ga metnu i samo vidim pod kraj oka od aerodrom, samo zapalila kockica. Ja najlepšu kockicu imao, jeti ti. Nema je. Nema, bije nas maler kad nosimo obrnute čarape, jeti ti. Što nisi zvao miliciju bok te? Pa zvali smo oni. Ostavio te peđe, evo tražimo te. Ostavio me, ajde, dođe na cestu. Kad se? U planini? Jes, kad se, moja dita da zaisi posao. Aaaa, evo ga ja! Supe! Supe! Šta je? Aaaa! Lav dođe. Saša. Ovo je ponašanje prizuni, pa ko je koga napravio, sam ja tebi ili ti mene? Nema ti, ili ja tebi ili ti. Ko je koga napravio, to je uglavnom pitanje. Da li si normalan? Čale, evo na tebe 25, ostalo paru kad prodaš. Koji si dao? 25, daj da prebrojim, vrati mi. Ovo je jedinica, dvojka, trojka, četvorka, petica. Šta ide posle petica, ajde ti si mlađi. Pa devetka, čale. Devetka, desetka, šta ide posle desetku? Pa 16, čale.
16, bravo. Vidi se da nisi baš da džabiš u školu. 16, 17, 18, 19. Šta ide posle 19? 24. 24, 25, 26. Dao si mi više no što neka, treba. Neka, Čale, to mora za tebu. Za tebe mora, Čale, više. Ti si veći. Više će prodaš. Vidiš kako može, sine, kako može da se poštiva otac. Otac je, znaš li ko je otac? Otac je glavna stvar. Mora da poštuje. On je kralj. On je kralj, klipujte mu. Evo, Čale. Ma šta će s koju pičku, mate? Šta će? Šta je? Trpaj ga! Pa meni kurac da ti parkiram jezik. Pomeri jezik da ti... Vredo, samo da mu dam neka hinta i to je to. Ne treba hinta, cijel. E, zvaja, tebi sam dao pizda ti mate. Sledit ćemo ja, ajde, sad ću, ajde da mi dađi ti. Mi smo glavni u gradu, Čale, vidiš bre? Mi smo glavni u mafiju. Ma glavni, Čale, bre. I nemoj više onako da sam te vidio, da se svađaš sa ljudi na cestu. Ne pljuješ u javnost. Na džada, na sred džada, Čale. Našanje pred ljudi. Stuko jedna debila. Jebem li... Nemoj Danielu da vičeš. Obustavi ovde na parking da mu stoj ja auto, ukažem pažnje. Stoj auto, stani auto. I Čale, napolje, nećeš u mafija, nećeš u mafija, ne možeš, nemoj u glavu, Čale, nemoj u glavu, izvini Čale, moraš da me slušaš, ako ćeš da budeš gospodin sa Sevri, Čale, moraš da me slušaš, ti, krmačo jedno debelo, sjedaj u kola i čuti, čuti, Čale, nemoj sa mene da se rasplurjaš. Da pređeš pozadi! Sedi, krmačo, debelo! Ne možeš dupe ti uzeti pozadi koliki si! Samo jedeš! Šta sam ja jeo juče? Jamko! E? Samo da vi gađem nešto na tebe! Hajde! Ti znaš da si moj drug! Znaš koliko sam ti ja zahvala na ovo što si uradio? A dobro, ti ćeš tu da kako se kaže, da ispuštuješ, jel? Hoću, hoću! Ali možda u neki drugi život. Sad mora da te očičam i brkovi da ti obrijem što sam ti obećao. Jebem ti majka. Znači kako će da te jebem? Znači kako će da te jebem? Znači kako će da te jebem? Jebaće ti majka sad kad te budem uvatio. Sad me nećeš da vidiš samog nikad. Sad ispod 30 ljudi neće da me vidiš. Sad će da ti pobijem cela policija što imaš. Samo da vi kažem. Sljedeći put sa tenkima da vi dočekam. Sdršti. Ajde, zavljaj se napolje, gospodin. Pa čuješ ti mene šarolin, šta se dereš? Čuješ ti mene ja što pričam, ajde napolje. Ajde, neću. Če da dođem zdravstveno, niz droge džabe. Mrš napolje, bre! Čuj, pa dođeš ti da te leči. Fao! Izvedi ovog napolje. To je to ne pati. Ma dve dođe, doktor. Ajde, dođi u Nargila bar, života mog. Pa mogar da blejimo. Jeste, jeste. Za Aikardo, Montana. Jeste, evo sam u ruži, dođi u ružu ako hoćeš. Je. U ružu! Ujebate živa. Šta ćeš ucećeli? O majku ti jebe. Deda, mogu da te zamolim, molim te ko Boga, dođi da ti dam 50.000 evra da izbrišeš moj broj da me ne zoveš više, ljubim te. Da, da, ajde. Ajde, Q, U, I, pričaj samo ti, pričaj. K, Q, U, I, T, E, N, S, U, R, E. Enter. Ali on... Ja ne mogu da verujem, evo, da ja ne mogu... Šta se radi na prodaji? Telefona? Koku, bre? Šta pričaš, bre ti? Šta pričaš? Ajmo, kreni se. Šta pričaš, bre ti? Kako ste? To je mene njegov ste. Kao prvo nismo bili na prodaju telefona, nego skakavca. Ajmo, te prvo nismo bili na prodaju telefona. Joj, majku ti zlatko jebem u pitku! Majku! Bio tsunami. To ne možeš da pričaš. Nešto me jebe grlo. Jebem ti majku, jebem li ti familiju? Jesi... Tu ti jebem, govorim... Čumbi, brate!
sve mi je uštopali, ta stura i mozak. Gde će ti duša, bre, nesreće jedna. Gde će ti duša? Tumbriro, Tumbriro, Tumbriro. Čekaj, ne, ubićeš Zoji, ubićeš Zoji. Da bog da sam sušio, jebem te usta. Daj šta vi razvoji, bre. Deda, hoćeš da mi se skineš s kurca, sine, ili da te... Staj, koji kurac? Znači, odgrišću ti uvo, mamu ti jebem. Vezane su mi ruke, odgrišću ti... Kurac moreš! Gde, otkud tebi kurac, u 70 godina, majku ti jebem. Ti će da mi kažeš... Ostala ti ko žura od pokojnog kurca. Mrš jebe mi ti familiju, pičku ti jebem. Mrš jebe mi ti, mate. Pušiš mi, kurac! Klošar u jedan matori. Da bagda ti prvi rad grabova jebali svi. Mrši jebem ti mamu u pičku, skijam ti po mrtvima. Po grobićima mamu ti jebem u pičku. Kako si piše respekt? Napiši be giftić bate. Poklončić. Evo su dobre tablice. Repaju. Ja repaju. Respekt for you. Respekt for you. Kad neke muke prođu, idem sve te dani dođu, a ja opet poželim da se zaljubim. Ne može, ne može. Od kad, kako, zašto, kako je počelo? Kad sam te upoznao. Baš. Baš tu, sad skupio snag i rekao sam ti. Šest momci na den spet, djevojke na den šest, tri, četiri. Učeš čale na metle, ili ćeš iz grad, ili ćeš da ti uzmem pasoš! Reci, ko je? Ko je pitao da kaže za Toyota? Ja u ćeliji šest. O majku, jebem u pičku ti. O majku ti jebem u pičku. Nemoj da se javljaš legendo, jer ćeš završiti.